Novogodišnje odluke. Došlo je vreme da dobro razmislite kako je protekla prethodna godina. Šta ste to uradili što nije trebalo i šta niste uradili, a želeli ste. To dalje vodi sastavljanje novogodišnjih rezolucija i želja. Uporedite prošlost, sadašnjost i budućnost. Nikad nije kasno da odlučite u kom smeru idete dalje. Na greškama se uči. Ili bi tako trebalo da bude? Dosta je bilo. Imate dovoljno godina da biste prestali da pravite početničke greške. Loše procene, loši izbori. Zaletanje za nekoga ili nešto, uprkos svim vašim principima koji to ne podržavaju. Pokazateljima to neće funkcionisati baš onako kako vi želite. Pa iako bi vaša intuicija da može vrištala na vas kako idete u pogrešnom pravcu, palila lampica radi usmeravanja, ne vredi, vi uporno idete protiv. Iako ste svesni svega i svaki put na kraju sami sebi kažete, a lepo sam ti rekla. Poslušajte svoju intuiciju. Držite se svojih principa i držite do sebe. To će vas uvek izvesti na pravi put. I to je prvi korak ka pametnijim odlukama i lepšem životu. Budite zahvalni na svemu, mislim na bukvalno svemu. Svim sitnicama, lepim i ružnim stvarima. Porodica treba da vam bude uvek na prvom mestu. I vi sebi samima. Napravili ste gomilu grešaka, ali gomilu uspeha. Neki ljudi su otišli, ali su vas neki drugi pronašli. Osobe sa kojima ste delili sreću i tugu, koje vas vole i poštuju kakvi god da ste, i uvek će ostati uz vas. To su vam pravi prijatelji. Sve što vam se desilo ima razlog. Možda ste spašeni od veće štete i sačuvani za nešto bolje. Sve je to jedno iskustvo više koje će vam pomoći da izgradite sebe i svoj život baš onako kako vi to želite. Naučite da cenite sve što imate i uživate u svom životu. Smanjite očekivanja. Sa novogodišnjim odlukama budite optimistično realni. Ljudi ponekad ne mogu da ispune sva vaša očekivanja. Možda bi hteli, ali ne mogu. Isto je sa dešavanjima. Splet događaja ne dozvoljava da to bude onako kako ste vi zamislili. Okolnosti ne zavise samo od vas, već od mnogo drugih ljudi. Zato je bolje poželati nešto potpuno ostvarivo, a imati nadi i optimizma da može biti još bolje. Tako ćete se svaki put iskreno iznenaditi i biti zaista srećni. Dakle, nova mantra. Nadam se najboljem, očekujem moguće. Trudite se i daće vam se. Šta vam treba da biste se pridržavali vaših rezolucija? Snaga volje. Sledoh reći toliko prosto, ali u stvari nije. Ponekad nismo sigurni šta zaista želimo ili ne želimo. Ponekad nas osjećanje i razum vuku na dve strane. Kad su ovakve stvari u pitanju, morate biti proračunati. Razmišljajte o tome šta je najbolje za vas, ujedno šta vas čini srećnima. Kada čvrsto donesete sve te odluke, trudite se da ih zaista želite i da ih se pridržavate. Sada stavite na papir top 10 novogodišnjih odluka i želja. Ako se budete pridržavali svega, do sledeće nove godine shvatit ćete koliko ste moćni i naravno srećni.